Ništa, gdje i onda zapričala. Izvinite, ja sam nova učenica. I ja znam da tebe bio tijekom. Ideš u stepenice na trećem spratu i samo pravo ime. Hvala, ništa. Ne, meni je ne treba. Dobar dan. Dobar dan, izvoli. Želela bih da iznemim jednu knjigu u kojoj mogu pročitati nešto o Vojvodi Radomiru Kuliću. U njemu je naša škola dobila ime. Veliki junak u ratu, skroman i povučen u ljudi. Ove godine škola slavi 60 godina postojanja. Da. Hvala. Znate li ko je izgradio školu? Znam ja. Škola je izgrađena u podnožju Vojne akademije, a u njenoj izgradnji učestvovala vojska. Njima u čast, škola se do 1993. godine zvala 22. decembar. Oba imena, i datum, i ime velikog srpskog vojskovođe, značajno su kako za istoriju, tako i za učenike koji polaskom u prvi razred postaju ponosni putnici. Putnici koji tokom školovanja, stičući znanje i prijateljstvo, uvećavaju ponošku. Škola Dragan Lukić. Škole su velike mirne ovce, koje okače veliko zvonce, pa zvone zvone i decu vone u žute male avione. Škole su velike i dobre mame, stotinu dece neguju same, na pamet znaju svu svoju decu i bajke je pričaju o mesecu. Škole su veliki čudni dvorci koji osvoje hrabre stovci. Svakog septembra puščanom paljbom i olovkama dugačkom sabljom. Svakog septembra kad jesen stupi po dva su borca u školskoj klupi. Radomir Putnik je rođen 24. januara 1847. godine u Kragujevcu. Bio je srpski vojskovođa, ministar vojni, vojvoda, načelnik glavnog generalštaba Vojske Kraljevine Srbije u Balkanskim ratovima i u Prvom svetskom ratu. Kao glavni strateg srpske vojske, Putnik je bio i glavni arhitekta velikih srpskih pobeda. Tvorac je moderne srpske vojske, uveo je različite novine i rešavanje taktičkih zadataka u školovanje, u obuku oficira. A danas je u školi koja ponosno nosi njegovo ime, školuju budući veliki ljudi. Klara Zarić, drugo tri, moja škola.
Moja škola je sjajna i reći ću vam iako je to tajna. U školu svako jutro veselo trčim, radujem se što ću nešto novo da naučim. Kada dobijem peticu, mnogo sam srećna, a kada dođe odmor, sreća je još veća. Kada svi časovi prođu, roditelji po nas u dvorište dođu. Tada kući odlazim, domaći da uradim, još jednu peticu za sutra da zaradim. Ja sam Petra Stanišić, učenica drugog razreda osnovne škole Vojvoda Radomir Utrik. Moja škola. Uspeh je kad se radi u klupi svojoj sebi. Hoćeš da računaš iz ovih stopa, matematika, evo ga, opa. Škola je za sve nada, hajmo da pišemo sada. Učiteljica najbolje je teta, škola za sve je meta. Moja škola vojnike ima, kad je sve savršeno što ima. Svi bi hteli tamo da uče, htelo bi čak i slatko moj menče. Asta Mijenković, drugo 2B. Neva Mikavica, drugo 2B. Dan škole. Čuje se marš đaka prvaka i pesme rastrovanih ptica za ovaj poseban dan. Svi vole kada je dan škole. U mojoj školi 19. april najlepši je dan jer je veoma poseban. Tada škola slavi rođendan. Svi vole kada je dan škole. Prezime Putnik. Njegova porodica je dobila kada se njegov praded Arsinije doselio sa Kosova u velikoj sobi Srba. U Belu trgu. Kada su pradedu Arsinija pitali kako se zove, odgovorio je da je on putnik u nepoznatom pravcu. Možda je pravac njegovog dede bio nepoznato, ali je Vojvoda Radomir Putnik hrabrim korakom koračao ka pobedi. Đura Jakšić, Otadžbina. I ovaj kamen zemlje Srbije, što prijeteć suncu deje kroz oblak, sumornog čela mračnim borama, u vekovečnosti priča daleko. Pokazujući nemom mimikom obraza svoga brazde duboke. Vekova tamnih to su tragovi, te crne bore, mračne pećine, a kamen ovaj, ko piramida što se iz praha diže u nebo, kosti ukršnih to je gomila što su u borbi protiv dušmana dedovi tvoji voljno slagali. Lepeći krv u srce rođenog, mišice s kosti smrvljene, da unucima spreme busiju, okle će nekad smelo prezruć dušmana čekat čete grabljeve. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedema, nogom ćeš stupit možda, poganom. Trzneš li dalje? Čućeš gromove kako kroz tišinu zemlje slobodne sa grmljavinom strašno kidaju. Razumućeš ih srcem strašljivim šta ti smelom glasom govore. Pa ćeš ostenja tvrdom kamenu prijene glave teme ćelovo u zanosnom strahu lupati. A jedna izraz, jednu misao, čućeš u borbe strašni lomljavi. Otadžbina je ovo Srbina. Radomir Putnik je krenuo u školu sa 6 godina. Bio je dobar đak, odmeren i učtiv. Izbjegavao je veliko društvo i za prijatelje je birao one koji su bili skromni i koji su želili da slušaju njega kao vođu. Tokom cijelog života je zadržao skromnost. Nikada nije želeo da se hvali svojim uspjesima. O njemu, kao čoveku i kao vojniku sa svim činovima, govorila su njegova dela, ne reč. Obećanje. U haosu našeg univerzuma, među zvezdama i kometama, postala su dva carstva, istoradna svojim gospodarima, nebo i zemlja. On beše moćan, ali graciozan, lebdeo bi često, tek nad vrhovima pravih planina. Njegovo je kraljevstvo bilo, plavo kao sloboda, belo kao čistota. Ona beše milosrdna, a divlja, uvek luta, širi svoja polja. Njeno je carstvo bilo, zeleno kao bogatstvo, crveno kao život. Sresti se nisu smeli, jer bi dah neba razorio njen dom. Iz naručja sipa njegova tuga. Ta reka s neba i srca, rasle su mladice mnoge, večno vapeći za nebeskim svodom. Osjetili bi jedno drugo, samo kada bi njegova suza kanula na njen dlan. On nehtede da k njoj dođe, strahujući da joj ne prekine žilu kucavicu. Nakon cele večnosti, namolivši ga, nebo pristade
da se konačno upoznaju. Zemlja znade da će njihov prvi susret biti poslednji. Pronađoše se zato i dvoje na sredini puta. Grane sunce pomilova je po obrazu i na smeh razgali oba carstva. Njegov glas dade im nadu, njene oči dadoše im ljubavi. Tako blizu, a tako daleko, pade mu u naručje, nikad da se ne probudi. Nebo postade zaštitnik, svoj dah dade nama. Zemlja postade majka, ona je suština nas. I susreda tih nebeskih ideja i zemaljskih plodova pod okriljem večnog i beskrajnog zakona, bezuslovne ljubavi, rađe se sve. Njihovo obećanje je večno, zauvek da čuvaju ovaj dom s ljubavlju, zemlja i nebo. Mnogim nastavnicima je zadavao glavobolju jer je često postavljao pitanja posle njihovih predavanja. U to vreme nastavnici nisu voljeli da naširoko i nadugačko objašnjavaju ono što predaju, već su se strogo držali zadate teme. Tako da Radomir nije bio omiljeni kod njih. Putnik je smatrao da ne treba učiti samo za školu, već i za život. Njegova razmišljenja i shvatanja obrazovanja preteče su savremene škole, one čiji smo danas ponosni putnici. Molim učiteljice, on me zasmejava. Danas imam domaći, bolova me glava. Steva mi je kosu ulepio žvakom. Molim vas da više ne sedim sa makom. Molim učiteljice, niko ne psuje. Milica osade opet prepisuje. Pogledajte Borna, smeta mi da radim. Ja odavde ne vidim što piše na tabli. Molim učiteljice, otima mi užinu. I ona je meni, pitajte Marinu. Molim učiteljice, Vesna mi se plazi. Zato što mi namerno po patici gazi. Molim učiteljice, naredite ojku da mi vrati moju crvenu olovku. Molim učiteljice, čitam kumiš kraba. Recite li, molim vas, ne tuži baba. Molim učiteljice, ruga mi se Đorđe. Sutra mi je rođendan, mogu da ne dođem. Molim učiteljice, bruji sa svih strana. Stotine zahteva, hiljade pitanja. Kako? Šta razume kod kolike granje? Tako što svakog u dušu poznaje. Domovina, Dušan Vasiljev. Domovina, to nije mrtva gruda koja nas bozdenom rukom veže. To je ljubav za oblak što plovio vuda, za pesmu što se ovde razlaže. Ljubav za klasje što bogato bulja, za ruže što su na grobima sveve, za te zakletnih besnih oluja, za tugu ptica koja se sele. Domovina, to su sve one spone kojima nas život zase spaja. Radost kad naša zvona zazvone, toplota majčinog zagrljaja. Domovina, to su želje, tajne, magla što preko polja plovi. To su sve naše bajke beskrajne. Domovina, to su svi naši snovi. Svako slovo da pišem, pa kad nešto pogrešim je gumicom brišem. Kad nas bilje uči, matematika je laka, deljenje nauči i ptica svaka. Na velikim odmorima ja se družim sa drugaricama, pa kad nedelja prođe svako srećem u školu pođe. Ko u školu Vojvode putnih pođe s dobrom ocenom kući dođe. Natalija Todorović, drugo jedan. Moja škola. Moja draga školo,
hvala ti na znanju. A ko ima znanje, steći će imanje. Postaće inženjer, pesnik ili pekar, a neko će možda postati i lekar. Sva znanja su dragocena. Učimo o jeziku, svetu oko nas, da matematika bude igra, a ponekad školsko zvonce spas. Kada vidim školu, ja pomislim ura, tu su mi drugari, učitelji knjige, sve što volim, pa i fizkultura. Dušan Komazec, drugo dvar, dan škole. 19. april svi vole jer je dan škole. Moja škola je puna đaka, od prvaka do osmaka. U mojoj školi đaci uče, zato nikad nema tuče. Naše učiteljice prenose nam znanje, reči i rečenice, sabiranje i oduzimanje. U dvorištu se čuje graja, tu se igra sa znanjem spaje. Moju školu mnogo volim, ne mogu da joj odolim. Vojvoda Radomir Putnik je umro 17. maja 1917. godine u Nici, u Francuskoj. Umro je zbog slabosti srca, a njegov kovčeg je spušten u podrum jedne ruske crkve u Nici, jer je bilo predviđeno da po završetku Prvog svetskog rata bude prebačeno u otadžbinu. Međutim, njegovi posmrtni ostaci su u Beograd preneti tek 1926. godine, sahranjeni na novom groblju, na ulicama kojim se kretala pogrebna povorka, nalazila se cijela prestonica, mnoštvo naroda iz Vojvodine, kao i brojna izaslanstva iz ostalih delova Srbije. Kol. Mon école est pleine d'images, pleine de fleurs et d'animaux. Mon école est pleine de mots que l'on voit s'échapper des pages. Pleine d'avions, de paysages, de trains qui glissent tout là-bas. On nous attend les visages des amis qu'on ne connaît pas. Mon école est pleine de lettres, pleine de chiffres qui s'en vont, grimper du plancher au plafond, puis s'envolent par les fenêtres. Pleine de jacinthes, d'œillets, pleine de haricots qu'on sème. Ils fleurissent chaque semaine dans un pot et dans nos cahiers. Ma classe est pleine de problèmes, gentils ou coquins quelquefois, de chansons, de poèmes, dont on aime la jolie voix, pleine de contes et de rêves, blanc ou rouge, jaune ou vert, de bateaux voguent sur la mer, quand une brise les soulève. Pierre Gamara. Mon cartable a mis l'odeur, mon cartable sent la pomme, le livre, l'encre, la gomme, et les crayons de couleur, mon cartable sent l'orange, le bison et le nougat. Ils sont tout ce qu'on mange, tout ce qu'on mange pas, la figue et la mandarine, le papier d'argent ou d'or, et la coquille marine. Les bateaux sortant du port, les cow-boys et les noisettes, la craie et le caramel, les confettis et la fête. Les billes remplies de ciel, les longs cheveux de ma mère et les joues de mon papa. Les matins dans la lumière, la rose et le chocolat. Pierre Gamara, récité par Oliver Sansik, V111.
Bio si vojvoda veliki, i kao čovjek, i kao vojnik, i kao vojskovođa. Bio si vojvoda primjer vojničke spreme, radinosti, istrajnosti, energije i uloženosti. Istorija će veliki vojvoda najbolje reći zasluge koje si stekao za vojsku i zasluge za oslobođenje i ujedinjenje. Oni će ti dati jedno od najistaknutijih mjesta i postavit će te u red najvećih vojskovođa. Reči su Dušana Trifunovića, ministra vojske, na sahrani vojvode Radomira Putnika na ovu grobu. They say, dance for me, dance for me, dance for me.